moj kački ste toliko ravan da mi na njemu stoji kafan. Jedem bure prazan, stegnuta dreša iznad Air Maxa. Cedim limu, puna mi čaša, ne bi volo da tata mi panda. Vežbam svaki dan, dan doručak, mleko, plazma, banana. Slušam repere na YouTube i sedim limu, zasviram trubu. Odem u kuhinju, vidim bubu, otvorim frižider, uzmem Red Bull. Kako je dobro, repujem dobro, ovaj naš rep je klasično govno. Tvoje oko je klasično modro, jer si se s nama zajebavu. Imam frizuru kao belac futbaleri iz Newcastle. Vladari i senke, limunove krošnje, nas dva i limunata. Repujem brzo, repujem sporo, svaki svoj napad tunišem golo. Vozim auto, ne vozim motor, duk smije 100% koton. Znaš u sićpiki i sam doktor, na pravom futbolu trčim sporo. Imam dresova koliko hoćeš, noge Radovac mi dao. Neću da igram s Barsom, ne moraš mi ti s Realom. Ko te jebe igra, ja ću u Marseji, kako si me iznervirao. Znaš da igraš sam, kada igraš sa Realom. Malo beli Cristiano, piano skoči daj go glavu. Još uvek čuvaš postere iz tembla ili si bacio u procesu odrastanja? Da li još uvek čuvaš postere iz tembla ili si bacio u procesu odrastanja? Da li još uvek čuvaš postere iz tembla ili si bacio u procesu odrastanja? Da li još uvek čuvaš postere iz tembla ili si bacio u procesu odrastanja? Imamo kompjutere sa mnogo žižavajća. Jedem drogom pa mi zato kažu da sam Mađar. A ja baš nisam siguran ni šta to znači. Ne furamo vegetu, furamo samo cezačin. Jebemo divlje svinje, tate nam nemu firme. Posle ponoći u 3 sata jedan grašak jer jede mi se. Korici, kućica na jednoj nožici. Pitajte kokosa kako se koristi. Morris Green može bit dobar žar. Kon za spit, ko hoće neka ga koristi. Reperi su smešni ko Boris B. Zetića oni ne pokušava da bude smešan. Mislim na ono kad peva, ne na ono kad vide je smešan. Mada su i tu kao što je on. Ja imam dva psa, ti nemaš dva psa. Moja dva psa imaju dva repa. Da li još uvek čuvaš postere iz tembla ili si bacio u procesu odrastanja? Da li još uvek čuvaš postere iz tembla ili si bacio u procesu odrastanja? Da li još uvek čuvaš postere iz tembla ili si bacio u procesu odrastanja? Da li još uvek čuvaš postere iz tembla ili si bacio u procesu odrastanja?